Virus zapadnog Nila registrovan je kod komaraca na dve lokacije u Beogradu, a teorijski opasnost po građane postoji u Staropazovačkoj opštini. Stara Pazova je u tom arealu, tako da se može očekivati da i tu bude komaraca zaraženih virusom zapadnog Nila. Koliko smo informisani o zaraženim komarcima i merama zaštite? Da li se plašite možda tih bolesti, infekcija? Kako da ne? I kako se štitite? Za sad nikako. Ne, za sad ne verujem da će to doći do nas. To sam čula nešto, da. Plašite li se možda? Ne. Imate neško sredstvo zaštite? Pa imam prskanje, obično mrežice stavljam na ovaj, ali nije panično, nije ništa strašno sada. Kako da se ne plašim, imam dvoje male deca, plašim se prvenstveno zbog njih, ali ne znam, nismo informisani o tome. Treba da se pršće lokalna samouprava, to je valjda na njozi odgovornost. Nikola Milaš, načelnik odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine, uz napomenu da je 8. jula sprovedeno prskanje komaraca, najavio je jednu vanrednu i jednu redovnu akciju. Sada ćemo imati 3. ili 4. augusta, u zavisnosti od vremenskih uslova, vanrednu akciju za prašivanja u naseljima pored Dunava, jer prema informacijama sa terena, tamo su se komarci namnožili u velikom broju, pa smo se odlučili na jednu vanrednu akciju. Inače, drugi redovni tretman, ove godine smo govorili dva tretmana, za razliku od ranijih godina kada je vršen samo jedan tretman, bit će negde polovinu meseca u zavisnosti od vremenskih uslova. Dr. Dalibor Kujundžić, PR Staropazovačkog doma zdravlja, o virusu zapadnog Nila i simptomima kaže. Ovaj virus je jako redak i obično dovodi do upale mozga i moždanih ovojnica, znači do encefalitisa i meningitisa, i manifestuje se nekom visokom temperaturom, glavoboljem, povraćanjem i slično. Sad, ono što bi bilo najbitnije je da sprečimo ujed velikog broja komaraca, to jest da koristimo, znači, neke kreme, pomade, autane i slično, ako izlazimo napolje tim nekim večernjim satima ili ako smo u blizini neke reke, močvare i slično. Isto tako da koristimo neku malo dužu garderobu u kući, da imamo mreže na prozorima i slično. Znači, najbitnije bi bila prevencija što se tiče toga. Ako se desi to, znači, može da se koristi fenistil gel ili nešto slično koje ublažava te simptome lokalne iritacije kod ubuda komaraca, a ako se desi ozbiljnije u smislu te visoke temperature, glavobolje, mučnine, povraćanje i slično, moraju obavezno se javiti lekaru da bi se uradila dalje dijagnostika i eventualno utvrdilo da li postoji groznica zapadnog Nila ili ne. Starije osobe i hronični bolesnici su ugroženiji. U svakom slučaju treba se zaštititi, jer opasnost da vas ubode zaražen komarac objektivno postoji.